koliko dugo poznaješ Uroša? Pa upoznali smo se prošle godine u junu mesecu. Jer mnogi su povezivali da ste bili najbolji prijatelji, što znači da ste se od detinjstva družili. Ne. Da, pa treba da kažemo svakako ljudima istinu. Da. Pa svašta. Znate kako, kad je neko u nekoj lošoj situaciji, naši ljudi samo ujedaju, samo napadaju. Pa sve najgore onda, ništa dobro. Da. Mnoge je potresla ta tragedija i stvarno je užasno. To je strašna tragedija. Jeste, baš je strašno i mnoge je potresla i mnoga pitanja, na mnoga pitanja su prosto dužni odgovor. Da li ti možeš da daš neki odgovor? Da li si ti možda video neke naznake da s tim dečkom nešto nije u redu? Nikada u životu, stvarno, ja do te večeri, dok se to desilo, on nikada nije davao te neke naznake. A te večeri? Možete rekao do te večeri? Ništa. Ja nisam znao. Pa da sam znao, ja bi ga prvi prijavio. Bi? Pa da sam znao da će tako nešto da napravi. Da. Jer to nisu male stvari. A kakav je on ovako bio momak? Karakter na neke osobe? Bio je miran, povučen. Da, to svi kažu miran, povučen, pa onda to je nekako još više... Ja kad sam ga upoznao, on je tu bio s nekim momcima, oni su izlazili, pili. On nije, dečko, pio alkohol, nije nešto se isticao. Bio je normalno. Da, ali u vašem... druženju, zajedno volite motore, biti ste... Pa tako smo se i upoznali, on dečko nije imao motor, bio je mlađi i onda tu je malo me podsjetio na mene, ja isto kad sam bio mlađi nisam imao motor i onda sam voleo da pitam, da ovo, da ono, a to ljude generalno smara i onda niko neće ti posveti pažnju, ajde, ja bio je tad onako delovao mi kao dobar momak, ja sam mu pomogao, malo smo se vozili motorima. A da li pamtiš neki trenutak sada, na primjer, kada vratiš vreme, za koje si mogao da pomisliš da je možda to bio neki znak? Nikada ništa, stvarno. On nikad nije pio alkohola, kamoli prvo. Ne vezano za alkohol, nego konkretno za neko afektivno stanje? Ne. Nisi prisustvao nikad kad si potučio s nekim ili nešto? Nikada se u životu nije potukao, koliko ja znam. Da. Mnogi su komentarisali i gledalci će se složiti da je on bio nekako, evo pa i za drugarke mnoge koje su se oglašavale, to ćemo isto da prođemo kroz to, one su komentarisale da je on nekako bio u tvojoj senci i da je imao potrebu da se dokazuje. Da li ti smatraš da je ovaj njegov postupak, užasan postupak, bilo neko dokazivanje nekome? Ne. Ja smatram te za drugarke što su izlazile i davale izjave za njega koje su ga videli možda jednom, eventualno dva puta u životu, da su to čisto uradile zarad medijske pažnje. I jako ružno iskorišćavanje. Evo, konkretno Denise Dame se oglašavala, Viktor Mitrović, Sofija Una Manić. To su sve bivše drugarke koje su tvrdile da su bile sa njim, da su sad uplašene. Una je normalno rekla i ispričala, to sam baš propratio, da, eto i vi znate da on te večeri bio normalan kao i večeri kad sam ga ja poznao. Da, on je čak rekao da je čak i cigaretu podigao sa poda, tako nešto je bilo. Da, bio, on je bio fin momak. Da. A Viktorija i Deniz? Pa one su to više iskoristile zarad medijske pažnje. Evo, konkretno. Koliko je to strašno da neko iskoristi tako tragično? Pa mislim, meni je to stvarno strašno. Da neko na to ide da iz sebe do... gura neku medijsku pažnju to. Da, Deniz je izjavila da je ona snimala OnlyFans, imala odnose s njim i da ga je jedva izbacila iz stana. Pa dobro, ali ima to na OnlyFans? Pa stvarno ne znam, nisam pretplaćena. Pa izašlo bi u javnost, neko bi izbacio ko je pretplaćena. Da, ima, znači nema. Da, pravo si, ali ona je izjavila da ga je jedva izbacila iz stana i čak da se ostala ugrožena, da je kao jedva sam ostala živa. Pa to su laži, zato što ja znam da je tu više ljudi bilo u tom stanu. Pa ti si bio u tom stanu sa Viktorijom, tako je Viktorija rekao. Ja sam otišao odavno. E pa da, vi ste da otišli. Ne, ja sam sam otišao. Aha. Dobro, zato što je Viktorija rekla da ste zajedno otišli. Ne, ja sam sam otišao. Tamo su bili i ostali za drugari. Da. Čak ima neki snimak sa Filipom Carima, ali tako i on je bio tu. Tako je, i oni su bili tamo. Da. Tako da ta priča, to ona ga jedva izbacila i to, od toga nema ništa. A što ste radili u tom stanu? Ma ništa, to bili smo na snimanju nekog spota. I posle kao, ajde, ćemo, šta ćemo da sedimo, ja kad sam posvidao tamo, nije mi se baš sviđala ekipa, ja sam otišao. Da. Znači, sve su slagale? Da. Jesu? Da. A ono što ti u razgovorima s njim, vi ste imali sigurno neke razgovore, kako se on ponašao u nekim situacijama, evo, i ti sam kažeš kao i mnogi, bio je povučen. To nekako budi još veći strah. Pa ne, on nije imao potrebe da se... Da se dokazuje da se ističe i to. Ja stvarno nikad ne bih mogao da pretpostavim da je on bio spreman na to da uradi.
A da li je, isto su mediji pisali da je bio jako iskompleksiran, da je prebio debeo pa da je pokušavao da smrši? Jeste, ja sam njega upoznao, ali kad je bio on je tad bio već smršao. I on je meni pokazao slike kako je bio debeo. On je imao 150 kila, dečko. Bio je baš gojazan i on je sam uspeo, dečko, i smršao. Tako da ne znam što bi ga posle neko ismejavao i... Naravno, apsolutno, pa i ne treba. Jer sam ja njega upoznao već kao mršavog momka. Ne, misli se na njegov manjak samopouzdanja zbog težine. Možda neki kompleksi. A dobro, onda je on smršao što bi imao manjak samopouzdanja. Baš zato da su... Zbog neke... Dobro, nije ni važno. Zbog neke istorije, ali... Da, nije ni važno. Čovjek onda bi valjda dobio samopouzdanje kad smrša. Da. Dobro, to znaju najbolje ljudi koji su imali više kilograma da prosto da budu najljepši na svijetu, opet u ogledalu su nekako... To su neke posledice. A da li je, na primjer, on nekad imao komplekse u poređenju sa tobom? Ne. Nije? Nikada nisam osjetio da ima neke komplekse. Vi ste se stalno čuli, jel' tako? Bili ste nerazdvojeni? Pa nismo baš nerazdvojeni. A smo da ste išli zajedno, jel' tako? Ali bili smo dobri. Da, ti si mu bio jedan od najboljih drugara. Pa da, ajde, bili smo dobri. Šta je on tebi rekao taj dan? Da li ste se čuli taj dan? Šta je tebi rekao? On je taj dan bio kod njegovih, spremali su slavu. Ja sam bio otišao za inostranstvo. Izgubio sam internet, nisam imao ni dometne mreže, tako da posle nisam... Ja sam tek tamo kad sam stigao saznao šta sam... To je saznao video u novinama, upalio internet video, 50 poruka koji su mi ljudi slali. Da, zato što su ljudi prvenstvo zvali tebe. Pa jer je on imao sa mnom sliku na Instagramu i onda su ljudi povezali pa su mene zvali. Tako je, jer nemaju koga drugog. Prosto na Instagramu uđeš i odmah vidiš fotografiju. Jasno. Kad smo kod Instagrama, zašto si obrisao sve fotografije sa njim? Pa zato što... Kažem vam, bili smo prijatelji posle tog događaja i to stvarno ne možete ostati prijatelj s nekim koji je mogao to da uradi. Da li te on razočarao kao prijatelj? Jeste. Da li se sad ti sumnjaš u neka svoje drugarstva ili generalno u ljude nakon toga? Pa u dosta ljudi sumnjam. Mislim, ne da bi tako nešto uradili, nego da mi nisu pravi prijatelji. Da. A kako se osjećaš sada, s obzirom da je to uradila neko? Uvijek nešto mislimo da to se dešava negde na polju, negde tamo nekim drugim ljudima. A onda kad se desi nešto što je veoma blizu, koliko ti to promeni? Pa mene mnogo više promeni, na primjer, da mi izda prijatelj nego da mi izda devojka. Da. To me baš povredi. Jer ja baš ulazim onako svim srcem u prijateljstva i onda me to baš pogodi.